bilo je šta reći. Kako deluje ta municija? Evo, ja sad se vidim... priča o Ukrajini da se to koristi. Da, pa to je strašno, ja ne znam ko je to uopšte. Mislim, to je to je jedan kontejner veliki, koji avion naleti, on onom svom nišom ima neki oko kvadratić i on vidi tačno teritoriju, znači parče zemlje na koje će tih 250 i nešto mina da padne, da pokrije teritoriju. Kada je ono palio, taj kontejner je otkačio od aviona i nakon nekog vremena on se otvorio i ispalo je, ispalo je tih 255 malih bombica. One su kao flaša od kisele vode. E, one otvaraju svaka svoj padobrančić i padaju na teritoriju 150 sa 200. Jedna pored druge. Svaka ima po, ne znam, kilo nešto eksploziva ili koliko već. Rane koje pravi su stravične, zato što ti limčići ti koji kad krenu to bukvalno seče kao žiletu. E sad, 1% tih bombi je kumulativno dejstvujem. To služi kada je spred njega tenkovska kolona, onda on ospe po tenkovskoj koloni, jedan deo tih kumulativnih u stvari od ozgo probijaju čelik tenka. Sad, 1% svega toga ne detonira odmah, nego ima odloženo dejstvo. Sad, od tih 50 koje detoniraju kasnije, 10 detoniraju na vibraciju. 10 imaju tajmer, random određenog vremena, neka će detonirati posle 2 minuta i 56 sekundi, a neka posle 6 dana, 2 sata i 56 minuta i 5 sekundi. Znači, random je određeno vreme. Tako da nikada ne znaš, kad leži ti ne znaš, onda 10 takvih je na pomeranje, na žiroskop. Znači, onog momenta kad si pomerio, ne detonirao. Tako da oni time, osim što su izvršili borbeno dejstvo, vatreno dejstvo, i zaprečili su pravac. Jer ja sad kad treba prođem tu nekim vozilom ili peške, ja ispred sebi imam 50 takvih mina koje ne znam kako će da detoniraju. Da li će od mojeg koraka, da li će neki tajmer da dođe do kraja ili kako već. E, tako da ovaj, baš iz tog razloga, po ženevskoj konvenciji, klaster taj zabranjen. Bacali su i osiromašeni uranijum. To je municija na topovima na avionima A-10. Osiromašeni uranijum ima dosta veliku tu atomsku težinu i služi za kidanje čelika. Znači, to nije eksplozivni metak, to je obično zrno koje u trenutku udara ima onaj njihov Gatling top, kako se već zove, ima, ne znam, 6 ili 8 cevi i ono pali ne znam koliko tih metkića u sekundi. Tako da, on kada gađa tank, mi vidimo eksploziju, ali to u stvari je opaljeni pogodak sa desetinama tih metaka, tih zrna, pošto osiromašenim uranijumom udaraju tačku, i tako probiju tank i uništavaju tank. To samo zato služi. Gomila te, znači tu odleću ti radioaktivni komadići koji padaju svuda okolo i kontaminiraju zemljište. I zemljište i površinu i tako dalje.